Pora svima su pribnjak, su su ovde, novi LOL video, posle, pa ja sad ne mogu da se setim tačnog dana kad sam krenuo da igram League of Legends, ali mislim da je to bio kraj prve sezone, znam da sam definitivno igrao kad je bila druga sezona, zašto sam gledao Worlds druge sezone i to mi je ono bio pojam, vrhunac, bila ludnica totalna, pratio sam tad pro timovi i sve, tako da, krenuo sam da igram negde tokom prve sezone, ne znam se kad, uglavnom, šta je poenta ovog videa? Ja, posle 7 godina igranja League of Legendsa, napokon ću imati otključane sve League of Legends heroje. Da, da, ljudi, prisustvujete svečanom trenutku, stvari kojoj se mnogo nadamo, mnogo očekujemo i sada ću finalizirati sve, još ću ključati za mnogo manje IP-a nego što treba. Znači, izašla su dva nova heroja, gde su Champions. Znači, imamo Aurelion Sola, imamo Camille, zajedno koštaju i hub neki 15.000 IP-a, a ja kao što vidite imam samo 6. Jadan, beda, sirotinja, međutim ja umem da se snađem i sad ću otključati za mnogo manje para i napokon ću upotpuniti svoju kolekciju svih League of Legends heroja, bit ću car, dobit ću Challenger jaknu i još tako, da me zezar da će da mi fali 100. Ajde, čekaj da imam, možda neće, čekaj da imam. Imam jedan Champion Shard, imam 3 ova govneta, to je, fali mi 2, izgleda ipak neću, o kakav blambor, mogu da otvorim 2 kutije, a? Čekaj, ovo mogu, šta će mi dati kada otvori, čekaj da imam, možda dobijem Aurelion Sola ili Camille, možda da, Queen, ne treba mi Queen, Reimers, šta ima još, ajde, nek bude Aurelion Sola, onda ću možda i moći, ovako ću se samo ispaliti, ispošću glup, čekaj, Urgot, o bože koja je glupost. A dobio sam 20 blue essence, blago meni, ček. Forge. Ajde, Lulu! Da li neću imati sad, brate? Da me zemaš, neću, 10 blue essence-a. Okej, imam 1, 2, 3, i one bi kupio 4, fali mi onda još 1, da me zezaš, da li moguće? Sam ja nešto pogrešno kupao, jel to košta mnogo više, kako sam ja potrošio 6000 IP-a, kupio sam 3. 3 puta 3 je 3000... 4200, 4800, 5800. Uglavnom sad ćemo da rerolujemo ova govna i da vidimo šta ćemo da ključamo. Čekaj, gde su ova govna, čekaj, idemo reroll for random champion permanent, ajde stavit ćemo ovog govneta i ovog govneta. I kad rerolujem šta ću dobijem? Camille, dobro je, otključao sam Camille i šta mi još ostane? Ostane mi Aurelion Sol, jel tako? Otvorio bi kutije, a koliko imam ključeva, imam 2. Da li da otvorim 2 kutije? Ajde, otvorit ću 2 kutije, možda dobijem heroje. Možda bude to. Master Chef, Tam Kench, pa ja ovo ne imam. Pa ovo je brutalno, hoću da napravim. Ajde još jedan. Gentleman Poro, neću Ward! Neću Ward, crkli da bog da Wardovi, neću. Šta je ovo, 20 chests? Šta ovo znači? Da još mogu da otvorim 20 kutije, aaa. Čekaj, ladno sam dobio ovog tam kenča kog inače nemam. Ladno sam dobio, vrate, ovo je vrh ja za ovog skih heroja, nemam skin. Activatable. Kaka je to reč za boga, disenchant, activate, upgrade. Activate, ne, upgrade. 600 mi treba, 700, šta mogu da disenchantujem, ajde ovu disenchantu. Eto, disenchant. Dobro. Upgrade, skin permanent, to mi treba. I evo ga, Tam Kench, ja to sam zaslužio posle onog mog jubilarnog uništavajućeg videa. Ladno mi je dao, zašto sam igrao puno Tam Kencha u poslednje vreme, ono me častilo kao skin. Koji carevi, brate. Ladno sam dobio Tam Kencha. I sad napokon mogu da kupim, a ne mogu poslednje heroja, ne. Aurelion Sol će morati da sačeka, heroji od ADZ će morati da sačekaju dok ne skupim još koliko, 3200. I 3200 nije, 4000 IP-a skoro. Ne, koliko bi treba? O, kakav bruka, i dalje nije taj trenutak. I dalje nije taj trenutak, ja sam mislio da je sad taj trenutak, ali nije. 1700, znači 3400 mi treba. Ima neki IP boost, tako nešto. Ništa, fanovi, lažna uzbuna. Eto, bar ste vidjeli kako dobijam Tam Kencha, ne znam šta da vam kažem više. Bila je ovo lažna uzbuna. Možda ste se obradovali isto kao i ja, ja se baš i nešto nisam obradovao, vjerojatno niste ni vi, tako da eto, to je to. Ne znam šta da vam kažem. Šteta. Ništa, moramo da čekamo još malo. Valjda neće izaći novi heroj dok ja ne skupim još koliko.
2000 IP-a. Hvala vam što ste gledali ovaj fave video, vidimo se uskoro, napravili smo tamo kenča, carevi smo, ćao.